Pozdrav svima ljudi, idemo na 13. zadatak, sada pomoć, stiže Spider-Man, tako je bre, idemo bre. I sada, prvo što provjeramo su uslovi definisanosti. Naš Spider-Man nas upozorava da ovdje imamo koren iz x, a svi znamo da je koren iz x definisano kad je x veći nego od nule. Spider-Man provjerao i ostale uslove i kapira da su ovdje eksponencijalne funkcije i da nemamo više problema. Dakle, x je zapravo veći nego od nule. Postavljamo kao uslov definisanosti. X je veći nego od nule i sada možemo da krenemo da rešavamo ovu nenačinu. Spider-Man radi sljedeću stvar. On uočava da je ova četvorka zapravo 2 na kvadrat. Tako je. I ovo je sada 2 na 2x. Ovdje je manje nekako od 3 puta, ovdje imamo 2 na x puta 2 puta koren iz 2 na koren iz x. Dok je ovdje 2 na kvadrat puta 2 na koren iz x. I sada naš Spider-Man uočava da se ovdje pojavlja kvadrat od ovoga ovdje. I da se ovdje pojavlja 2 puta 2 na koren iz x, a da se ovdje pojavlja kvadrat od 2 koren iz x. Naš Spider-Man razmišlja i utvrđuje da bi možda bilo najbolje da uvede smene. Koje li bi smene mogu da uvede? Aha, ali čekajte, pojavlja se 2 na x i 2 koren 2 na koren iz x. To su dve različite stvari. One se ne mogu lako povezati zato što ovo jesu isti. Iste osnove, međutim Spider-Man razmišlja koren iz x i 2 na x, ovo se ne može dobiti kao kvadrat ovoga. To su poprilično različite stvari. Spider-Manu pada na pamet da bi možda mogu da uvede dve različite smene. Možda bi ovo moglo da bude A, možda bi ovo moglo da bude B. I sada, kako Spider-Man dalje razmišlja? Ovo ovdje je kvadrat od A. To možemo napisati kao A na kvadrat. Ovdje imamo 3, ovdje imamo A i ovdje imamo B. Spider-Man uvodi dalje smene i rekao je da je B 2 na koren iz x, što ovo čini kao B na kvadrat. Spider-Man razmišlja kako sada da reši ovu nenačinu i da li mu je ona odgovarajuća. Kao prvo, Spider-Man uočava da su u pitanju, da je u pitanju polinom koji je istog stepena. On je stepena 2. Kao što vidite, stepen 2 je stepen ovog polinoma. 4b na kvadrat. Ajmo ovako, 4b na kvadrat plus 3ab minus a na kvadrat veći jednako od 0. Stepen ovog polinoma je 2. Možete uočiti, stepen ovoga je 1, eksponent ovoga je 1, ovdje a na kvadrat, ovdje imate 4b na kvadrat, što znači da je stepen ovog polinoma 2. E sada, razmišljate kako mogu da rastavim ovaj polinom. Zašto je dobro rastavljanje polinoma? Zato što kad rastavite polinom, onda vi zapravo imate proizvod brojeva je veći nekako od nule. I onda možete da kombinujete znak. E, i sad, šta je zgodno? Zgodno je da ovo zapravo rastavi na činioce i sada će to Spider-Man da uradi na koji način. Spider-Man se prisjeća da postoji Bezov stav. A Bezov stav nam kaže, ako nešto nula polinoma, znači ako je p od alfa nula polinoma, mi znamo da je onda x minus alfa faktor od polinoma p od x. Što znači da ako znate, na primjer, da x na kvadrat plus 4x manje 8 ima svoju nulu x jednako 2, vi možete da sa sigurnošću tvrdite, zato što je 2 na kvadrat plus 4 puta, opa, ovdje sam se malo šalio, ovdje mora 12, 2 na kvadrat to je 4, plus 8, to je 12, minus 12 to je 0. Znači x jednako 2 jeste 0 ovog polinoma. Bezov stav nam tvrdi da je onda x minus 2 faktor ovog polinoma, što znači da x minus 2 je zapravo x minus 2 puta i ovdje šta nam preostaje? Tu nam preostaje x i plus 10. Tako. I onda imamo x, ovo sam se šalio naravno, to je 6. I onda kad pogledate, to je stvarno ovaj polinom. Sad, možda minus 6 niste uočili kao 0, ali ste uočili recimo dvojku i ovdje nameštate da ovaj proizvod bude minus 12 i onda znate da su 0 zapravo minus 6 i 2.
Dakle, ovaj polinom je deljiv sa x minus 2. Tako da možemo da ga rastavimo na ovaj način. E sad, slična stvar, pazite, on razmišlja, kako bi se to moglo primeniti u ovom slučaju? Pa Bezov stav važi i kad su u pitanju brojevi koji nam nisu konkretno poznati. Pazite, ovdje imate isto polinom, možete ga posmatrati kao funkciju, kao što ovdje imamo funkciju po x, tako ovo možemo posmatrati kao funkciju po b, pri čemu je a neka pozitivna, ne pozitivna, nego poznata konstanta. Poznata konstanta, znači a je poznata i onda možete ovdje rastaviti na činioce, dakle, kao što vidite, a je nula ovog polinoma, kada ubacim a, ovdje ću dobiti 4a na kvadrat plus a, jel tako, ovdje samo, ne, izvinjam se, minus a kada ubacim, znači to će dobiti 4a na kvadrat minus 3a na kvadrat i minus a na kvadrat. Pazite, znači ubacio sam da je b jednako minus a. Jeste čudno, ali šta je fora? Fora je što 3ab minus 4b na kvadrat minus 4b na kvadrat, 4b na kvadrat plus 3ab minus a na kvadrat, samo da vidimo. Ovdje je, aha, da, ovdje sam samo pogrešno bio. Da, 4b na kvadrat, to je 4ab minus, aha, čekajte, minus b, kako minus b je 0 kad je b 0? Aha, sad malo, ovdje 4b na kvadrat, sam ja ovo, 4b na kvadrat plus 3ab, aha, da, ovdje sam pogrešio, da. Znači, vidite ovako, znači minus a jeste 0 ovog polinoma. Jel' tako? Zato što posmatram kao da mi je b nepoznato. Jel' tako? Kao da je b nepoznata, a da je a poznata. Zamislite da je tu neki broj, znači da umjesto a stoji 5, 7, jel? I onda ja sad mogu da, zapravo, ovo mi je polinom. Ja mogu posmatrati kao polinom. Ja mogu da ubacujem nešto što zavisi od a. Mogu stavim a na kvadrat, mogu stavim a na sedmi, tako dalje. Znači, ja samo je bitno da pokažem da taj polinom je zapravo nešto što zavisi nešto, znači mogu da nađem neku njegovu nulu i onda kad nađem njegovu nulu ja mogu onda da ga rastavim, tako? E, i znači šta se ovdje dešava? Znači ovdje b jednako minus a je nula ovog polinoma, što znači da ja kad ubacim ovdje minus a i dobijem nulu, to znači da zapravo, je li tako, minus a, pazite, ja sam ubacio ovo sad i dobio sam ovdje nulicu, jel tako? To znači da ja mogu da rastavim ovo. Pazite, znači b minus a, znači ja b, ako je nula minus a, šta sam ovdje radio? Ovdje sam oduzeo nulu. Pa sad ovdje isto oduzmem nulu. Minus, i minus a je nula. Pazite sad. Evo ovako, vidite, minus a jeste nula ovog polinoma, tako. Znači, to jeste nula, što znači da ovo će biti faktor ovog polinoma, tako ovdje. Znači, naš Spider-Man razmišlja, ovo će biti faktor polinoma. I sada ćemo napraviti loma. E sad, pazite, ovo minus, naš pesnik Duško Radović kaže minus ispred znaka manje, nastaje menjanje, tako da idemo broje. Znači, ovdje imamo b plus a. E sad, vidite šta se ovdje dešava. Imamo novu zagradu. Šta ćemo tu da stavimo? Znači, tu ćemo staviti 4b, tako? Zato što 4b, kad se pomnoži sa b, dobije se 4b na kvadrat. Tako je. E sad, vidite ovo. Znači, 4b i koja će nam nova nula biti? Znači, ovdje namještamo na minus a, jel tako? Zato što se dobije minus a na kvadrat. I samo čisto proverimo 4ab minus ab, znači dobije se ovo. 4b na kvadrat, da, dobije se ovo. Znači, ovo treba ugasiti, bude veći nakon nula. E. Dobro, i dobili smo na jednačinu, tako. Evo na jednačina. Tako je, bre, idemo broje. Idemo. Dobra priča. Dobra pričica. I sada ovdje dođemo
i hoćemo da rešavamo, naravno naš Spider-Man ponovo dolazi u pomoć. Imamo dva izraza, tako je bre, idemo bre. Ovo izraz gledamo kada je veći nekako nule, ovo izraz gledamo kada je veći nekako nule. Kombinujemo znak. Međutim, mi se setimo šta smo uveli kao smene. Pazite, A smo uveli da je 2 na x, a B je 2 na koren iz x. Što znači da je ovo zapravo A, a ovo je B. I sad imamo zbir, A plus B. Pazite, ove smene kad uvedete, znači one su ograničavajuće. A je veće od nule i B je veće od nule. Tako, znači one su u tom smislu pozitivne i nisu uvek, jel tako, nisu proizvoljne, zato što su pozitivne. Uveli ste stepen kao smenu. Kad uvedete smenu koja je ograničavajuća, recimo sinus x, kosinus x, jel tako, znači neke koje su ograničene, ono treba imati u vidu to posle kad radite. Znači ja sam uveo sad ograničavajuću smenu u tom smislu da je ova pozitivna, jel tako, i ova druga isto pozitivna. Odlično. E sad, mi sad znamo da je ovo ovde pozitiva. Tako. Ajmo, ovdje ćemo nacrtamo jedan ovako smile. Tako. Znači ovo je ovde, ovako. On se smije. Ovo je već od nula. Ovo je ovde već od nula. Tako je bre, idemo bre. E, a šta se dešava sa ovim ovde? Znači, ovo je ovde, da bi ovo bilo veće nekako nule, i on, boga mi, mora da bude pozitiva. E, ali to moramo nameštamo. Znači, moramo nameštamo da je 4b veće ili jednako od a. Sad, vi se setite, 4b, to mi je zapravo, da vidimo, 4 puta, to je 2 na 2 plus koren iz x. Pazite, znači imate 4b, to je 2 na kvadrat, je tako, šibnemo koren iz x plus 2, tako je, i ovde već je neko da. E, vidite. Znači 4b, to je jednako, 2 na x, 4b je već jednako od a. Ok, i sada imamo dva izraza, leva i desna strana. I sada moji uvežbani ninja ratnici. Tako je bre, idemo bre, ako to nagano, samo lagano, idemo bre, jaki smo. Gledajte tu pričicu, znači to su kao Spider-mani, moji Avengersi. Tako je bre, idemo bre, vidite. Kako se ovde sada dalje ovo rešava. Dakle, idemo na eksponencijalnu funkciju 2 na x, je li tako? Znači 2 na x, 2 na x je ova priča, je li tako, imamo eksponencijalnu funkciju. Ona je strogo rastuća, je li tako? Strogo rastuća funkcija. Toliko je rastuća da se Spider-Man na njoj može klizati. Ali ja ovo samo pričam. Ono se ne snima ništa. Dobro. Ušto mi dobro stoje. Vidite, znači eksponencijalna funkcija je takva da se Spider-Man može po njoj. Po njoj igrati, je li tako? Može se čak i uspeti uz nju. Dobro, dobro, zapamtit ćete ovaj potez, vidjet ćete posle kad budete, a kako se već što ta eksponencijalna funkcija, a kako već se Spider-Man spuštao niz tobogan, tako bre, idemo bre. Dobro, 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 priča, idemo. Sad ćemo da rešimo, ostaje nam ova eksponencijalna nejednačina, tako je bre, idemo bre. Sada Spider-Man se priprema za svoj završni udarac. Ajmo da imamo, šta ćemo da radimo? Znači, rastuća funkcija, kažete sebi, imam rastuću funkciju, aha, onda mi argument mora biti veći od ovog argumenta. Tako je bre, idemo bre. Znači, plus koren iz x plus 2, veći nekako od x. Idemo bre, znači, ovo je ovde argument,
je već od ovog argumenta, tako je bre, idemo bre, zašto? Zato što je funkcija rastuća. Kada funkcija raste, je li tako, znači, što je broj veći, ali pazite, 2, 2 je nešto što je, ima, što je veći od 1, je li tako? 2 je veći od 1 i onda je funkcija rastuća, tako imamo eksponencijalnu funkciju koja je rastuća, je li tako? Koja je rastuća i onda ono što se nalazi levo, to je manje od onoga što se nalazi desno. Što znači da je ova stvar zapravo veća od x. Tako je bre, idemo bre. I sada, šta se sada događa, rekao bi Šojić. Sada možemo da uvedemo smenu u našem domenu, t jednako korenz x. Tako je bre, idemo bre. Pa ovdje imamo t plus 2, pa ovdje imamo minus t na kvadrat. Malo duše, više volim da mi je na drugoj strani. Idemo t na kvadrat, minus t, minus 2, tako je, to je sve manje ili jednako nule. Idemo, jeste, idemo, t na kvadrat, minus t, minus 2, sve to manje ili jednako nule. Tako je bre, idemo bre. I sada ovdje, šta se ovdje događa? Znači ovdje imamo dve nulice, fulice, je li tako? Znači idemo, koja je dalja priča ovdje, znači idemo dvojčica, tako, vaša ocena iz Matiša i ovdje još jedna vaša ocenica, samo imamo da li je to to, jeste, minus ta vaša ocenica, ok, t na kvadrat nam signalizira, ovdje je skrivna jedinica, opet skrivna ocena u vašem dnevniku, tako je bre, idemo bre. Tako je bre, idemo bre, crtaj parabolu, okrenem to nagore, idemo, idemo, slušaj ove fore, parabola kada je x na kvadrat veći od nula je okrenuta nagore, idemo bre, tako je. Sada ćemo da vidimo šta se ovdje dešava, kada je ovo manje jednako od nule. Sada, ne znam da li su sve kolege čule, ali je to od minus 1 do 2. Pošto je te smena koja je uvedena ovako, morate voditi računa. Rekli smo, ograničavajuća smena, obavezno voditi računa. Kom skupu smena pripada, molim vas. Spajderovo sistema. Tako je bre, idemo bre, pazite, znači kad uvedete smenu, uvijek se pitajte, znači da li ona na kom skupu pripada. Znači ovdje, pošto je korenz x, znači mora da bude veća jednako od nula, tako. Tako da uvijek pazite, znači kad uvedete smenu, tako, pitajte se kom skupu ona pripada. To moram posle da vučem dalje kad rešavam jednačinu, jel? Ovdje... To smo samo nešto demonstrirali, tako to nema veze sa zadatkom. E sad, t je veće jednako od nule, nama treba, kad je manje jednako od nule, to je ispod parabole, znači tu je minus, što znači od 0 do 2. Znači, od 0 do 2. Tako, to je naše rješenje za t. Ali pazite, where is t, korenz x, ok? Znači, to znači da se x kreće od 0 do 4. To je jednostavno zato što korenz se kreće od 0 do 2, aha, x mi se kreće od 0 do 4. Ok? X mi se kreće od 0 do 4, e sad, gde sam ja sad? Ok, x mi se kreće od 0 do 4 i to je, znači, mi smo forsirali, ajmo sad vidimo da li smo sve uradili. Ovo je bila pozitiva. Znači, ovdje je skroz pozitivna priča. Ovo ovdje isto treba bude pozitivna priča ako želimo da sve zajedno, ukupno, znači kad objedinimo stvar, da to bude jedna pozitivna, dobra pričica. Znači, 4b, vi sad kažete šta je b? To je 2 na, da tako, 4 puta, 4 je skriveno ime za 2 na kvadrat. Pomnožite to sa b, to bude 2 plus korenz x, to je već ili jednako sve od a, a je ovdje 2 na x. Imate strogo rastuću funkciju, argument je veći od ovoga, znači ovo ovdje je veće od ovoga. Je li tako, znači kada je stepen veći od, step je veći od stepena, onda je ovo veći od ovoga, ali tako, i onda x plus korenz x plus 2, je tako, je veći jednako od x, pa
pa je te smena, jel tako? Znači sada forsiramo smenu i kad forsiramo tu smenu dobijemo kvadratnu jednačinu. Okrenuti smo ka gore za t, jel tako? Minus 1, 2, dobili smo rešenje za t, korijen iz x, naše konačno rešenje je x pripada od 0 do 4. Tako, i u tom smislu, znači smo rešili ovaj zadatak, tako. Da li smo ispoštovali uslove definisanosti? Jesmo, korijen iz x treba bude x je veće nego 0. Ok, ovde smo uveli smenu, imali smo na umu, Spider-Man se setio, pazite, znači Spider-Man se setio da uvede smenu i da kaže da je to veće nego od nule. Znači, smena je veće nego od nule, što znači da to znači da imamo ovde ograničenje. Znači, t je veće nego od nule. To znači da se t kreće od 0 do 2. Nama treba ovde da bude negativno, ali tako? Zato što ovde smo prebacili. Znači, ovde smo rešavali da ovo je manje nego od nule. Naš zanima ova priča, pošto smo veće nego od nule, znači od 0 do 2. I onda x pripada od 0 do 4. Dobro? I to je što se tiče ovog 13. zadatka. Nadam se da ste uživali. Spider-Man je.